I da ste na Giriz iz Gaming ovde, kao što možete vidjeti, danas ćemo da igramo jednu veoma zanimljivu igricu pod nazivom I am bread, što u prevodu znači ja sam hleb, hlebac, kifla, šta god hoćeš. Monday kaže kitchen, ok, ulazimo tu, I'm loading. Inače, igrica je veoma teška za igranje, znači, evo, kao što možete vidjeti, ja sam tost, samo da vidimo, znači, 1, 2, 3, 4, kuvo, er, samo da vidimo kako se, 3, 4, ovo će biti malo komplikovano, što se tiče kretanja, ali valjda ću se navići. Šta imamo ovde? Šta imamo ovde? Otvori se, sezame, otvori se. R. Ako stisnem R. Neće da se otvori sezam. Sezame, imamo putera. Dva ili dva, kec, dvojka. Opa, R. Se otkačilo. Ćemo da se malo namažemo, a? Putera. Da vidim samo. Okej, namazali smo se puterom. Ku. Malo džema ćemo, malo džema da stavimo. Ovaj hleb. Beži poklopac. Ne. Ne dole. A, kako je teško pomerati se. Ok, da vidimo da li smo dovoljno. Da li smo uopšte... Opa! Stavili smo... Kako s... So da stavimo. Hajde, pomeri se. Nemam pojma. Ovdje imamo neke čaše, šta je ovo? Neki cornflakes. 4, 3. Da vidimo gde ćemo da se... Gde ćemo da se uputimo. Ovamo, ćemo tamo gore na onaj sto, ajmo tamo. Samo moramo... Uuu, ja sam na... Ne, 4-3. Četvorku. Još, još. Urgh! 3-4, hajde sad. Ne! Ne! 3-4. Digdi se, digdi se bre, digdi se! Digdi se! Digdi se! Vidio. Ovo će izgleda biti jedan dug. 4-2-4-2-4-2-4. Ne. 3 1 3 4 2. Previše sam klizav, ne mogu da se pomnem. Ne, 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 ne. Ne, umrit ću, umrit ću, umrit ću. 0-6. Ne, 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 4, digni se, digni se, digni se, digni se. 1-2, ajmo sad. Ajmo, digni se. Opa, 3-4, ajmo, digni se. 1-2, ajmo, digni se. Ne mogu. I'm not toast. Play again.
Nećemo se ničim mazati ovaj put. Samo da vidimo. Odmah ćemo da se okrenemo. Znači, bili smo na ovom stolu. Idemo. Ok. Jedan, malo da se okrenemo. Inače, jako je teško da se sve ovi brojevi usklade i ovo pomeranje. Ne. Ne! Dva, ajde digni se. Digni se. Tri, četir. Opa! Ne. 3-4. Daj bre, ne. Ne može da bude ovako. Teško. Digni se gore bre, tako je. Ajmo sad, idemo do pobjede. Ne mogu da verujem bre. Četiri, dva. Četiri. Jedan, dva, ajmo sad. Tri, četiri, pa stisnuo sam. Daj, moram se popet na ovo, nemoguće da ne mogu da se... Popnem. Jedan, dva. 3. Ajde penis. Ne. Ne. 4-2. Ne, 1. Moramo skroz da se okrenemo na drugu stranu. Ajde okreni se bre. Zašto? Aha! Sad razumijem. Ajde. Ne, idemo restart. Sad razumijem, imamo ovaj grip. Koji mi traje, znači moramo biti jako brzi da bismo... Čekajte da se okrenemo. Da bismo se uspješno popeli na... Ne tamo. Zapravo je teže nego što izgleda. Ne. Ja ne znam kako će, da li ću uopšte uspjeti da pređem ovaj... Prvi dan. A kamo li ostalo? Ajmo sad. Čekaj, jedan. Da se malo zaratiramo. Idemo sad. Brzo. Jedan, tri. Ajde. Dva, četir. Jedan, tri. Dva, četir. Ajde. Jedan, tri. Dva, četir. Ajde, brže. Ne! Paš ću. Tri, četiri. Idemo sad brzo. Ajde. Opet neće uspjeti. Ajde, malo mi fali, bre. Ne. Ajde.
Konačno sam uspio. Šta imamo ovdje? Imamo neka jajca. A, jajca! Mogu da razbijem jaje? Češ pasti? Pljas! Jaje neko šugavo. Mučak neki. V. Opa, neko vince. Ne znam što je. I'm not a toast. Delicious. Play again, ajde da probamo još jedno. Ovo je preteško. Ajmo sad. Treća sreća. Ili koja je već četvrta, ne znam ni ja. Ali zamislit ćemo da je treća, da budemo u fazonu. Treća sreća. 4, 2, 3, 1, 4, 2, 3, 1, 4, 2, 3, 1. Opa. Vidite sad kako... Digni se. Oh my god, pa ne mogu odati da izađem. Ovo su neki bube. Fuj, mravi. To nećemo. Duplo V. Ajde, 4. Hoću da otvorim ovo. 3 i 4, ne mogu. R. R. Šta ja stisnem? Ja konstantno stisnem četvorko. Hoću da otvorim ovo. E. Koliko je teško, bre. Q. 3, 4. Ne možemo poklopac. Cheesy. Kako tebe sad da istresem napolje? Q. Neće nas ovo. Kakve su ovo kockice? To su neke kockice koje mi ne možemo da otvorimo. Da, Alisa! Hohoho! Ne. Na čemu ja zastojim? Aha, no. Ne.
ovo će biti malo teže. Čekaj da vidimo. 4. Ne. Mora brže. Mora brže. Jedan i tri. Pa dva i četiri. U šta sam sad upao? Ne znam ni sam. U praznu posudu. Jedan, tri, dva. Ne. Haha, koliko je teško. Tri, četiri, dva, jedan, ajde, ajde. Ne, gdje smo pali? Ne, dole. Kako sad da izbjegnemo ovu vodu? Moramo preko zida nekako, joj. Četiri, tri, dva i jedan. Četiri, tri, dva i jedan. Četiri, tri, dva i jedan. Ovdje nema ništa, a? Pa gdje da idem sad? Ne, četiri, dva. Ja jedino mogu da potrebi kad je ovaj... Kad su ovi broj 1 i 2 i 3 i 4. 3, 1, 4, 2, opa. Šta ja sad gledam ovo iz ptičje perspektive? Tanjura. Vidio ovaj zid su buđavi ovde. 4, 3, ajde. E sad treba da pređemo na onu tamo stranu, što će biti veoma gadno. Čekajte. 4, 3, idemo. Ne. Moramo se pomeriti malo, ne mogu da se dignem. Ili ipak mogu. Ne. Ne, 4, 3, 2 je, 4, 3, 2 je. Nemoj sad da padneš. Ne. Šta ovdje bre da radim? Da se ubacim u toster ovaj, a? Da, treba da se zarotiram, okej. Kako ja sad upadnem ovdje? Da li mi je to uopšte cilj?
Šta mi je cilj? 4-2. R. Đavole, R. Ne mogu da uđem unutra. Koja glupost. Jedan. R, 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 daj mi, izbaci mi R. E, E. E, pa ovo nije prikopčeno. Pa šta sad ti od mene očekuš da ja ovdje ovo radim? E! Ma ima sam je! Tri, jedan. Tri. Dva. Dva, jedan. E! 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 Pa naš kada ćete uključit? Nikad. Ja ne znam stvarno šta ja sad da radim. R. Šta, R, šta da radim sa R? Da vidimo šta imam ja tu još. Frižider, šporet, fioke neke. Ja mislim da treba u ovaj toster da uđem. Ali neće da me sluša toster. Ne. 1 i 3. 4. Ja dok ne uđem u toster ja ću se... V. Q. Č. Ne znam stvarno šta da radim. Bacam se dole u breću. U breću s ospehom. Aj makar da upadnem u ovaj pesak, šta je ovdje? Ako uopšte stignem. 4, 2, 1, 1 i 3, ajde. 4, 2. I'm not eating that. Super. Ja ne znam zono što ja ti treba. Ovo je preteško. Nadam se da ste uživali, ukoliko ja sastavite neki like, share, comment, ovo je stvarno, ja nemam pojma. To bi bilo to, nadam se da se gledamo u nekoj sljedećeg epizoda, do tada, čao, snigeri!